One postavljaju pitanje sebi, ali i drugima. Može li se plesati posle pauze od 30 godina? Koliko je bitno vratiti se onom što nam je nekada bilo važno? Mislim, ideja. Prosto žena u nekim godinama, naročito sad ovim našim, u trenucima kad počne da se podrazumeva sama sebi. Onda vadi, mislim, deca otišla, partneri ili ne, nebitno, prosto počne da tako tražite neke slojeve duše zaboravljene u nekom vremenu. I kad ih nađe, eto, to se dogodilo. Znači, palo mi na pamet da bi mogla da okupim moje drugarice. Mislim, sve su pristale i tako je krenulo. Ta neka klica koju smo negovali kao tinejdžerke, možda je samo zastala na trenutak za ovih 30 godina koliko nismo zajedno radile. Ali ona je tako krenula sada da buja da ja mislim da sve ono, svaka strana na koju se okrene, da će neka mladica da se pojavi još. Bez obzira da li je to neki naš novi projekat, ili su to naša deca, ili su to neke naše individualne kreacije, poslovi. Mi smo rasle zajedno. Od te neke 13. do 20. najlepši period provele. I zaista ovaj tekst koji govorim je to. Putovali zajedno, plesale zajedno, zaljubljivale se, svađale se, mrzele se, volele se, svašta. Šta se već događa sa devojčicama, ali to je baza dobra. Dobra baza. Kroz scenski prikaz plesa i govora ove žene daju odgovore na pitanja kakva je današnja uloga žene u društvu, porodici, kakav je njen odnos prema sebi samoj. Zašto je teorija struna, kako se i zove ova predstava, metafora za ženski princip i zajedništvo? Teorija struna je jedna čarobnica gde su se srele neke važne žene iz mog života i preplitale, plele i tako dalje i došle do nekih divnih tananih priča koje nikad nikom nisu ispričale. Iz tih divnih tananih priča je nastala predstava, ali je preklopljena, uklopljena, tako da vi koji gledate ne možete baš da prepoznate koja je čija, ali ona suštinski ima tu divnu nit. Telo i ples. Ima li razlike u današnjem izvođenju u odnosu na onoj od pre tri decenije? Naravno da ima razlike, budimo realni. A ovo je više ples emocije, ples duše, ples naše lične interakcije i doživljaja, a ne ples tela. Ali mislim da će naša draga publika razumeti šta smo želeli da im kažemo. Koliko je važno da nastavimo sa onim što smo nekada voleli? Jedna od ideja ovog našeg okupljanja i cele ove priče upravo to da damo ženama za koje smo mi utvrdile da su rizična grupa žene preko 50 godina, da zastanu malo, da se vrate sebi, da pogledaju sebe iznutra, da stanu ispred ogledala, da se pogledaju ko su, gde su, da vrate svoju lepotu, da vrate svoje stare sadržaje, neke koje su možda i sigurno u stvari pogubile godinama. Cilj je zapravo bilo da pokažemo ženama posle 50 godina da ne moraju da se botoksuju, da mogu da plešu, da mogu da traže svoje načine, da realizuju svoje potencijale i ove žene upravo to pokazuju. Meni lično, mene je ova predstava jako oslobodila. Dozvolila mi je, kako Marko kaže, da postanem vidljiva. Predstava Teorija struna premijerno izvedena na sceni Narodnog pozorišta Raša Plaović. Ovu predstavu o životu, stremljenju i traženju svake žene podržalo je Ministarstvo kulture i Kulturni centar Magacin.